U poslednjih nekoliko godina i na našim prostorima ljudi su masovno krenuli da pišu blogove, koriste društvene mreže kako bi zaradili neki novac, prave YouTube kanale koji doživljavaju pravu ekspanziju. Mislim da je to neki u današnjem vremenu najlakši vid doći do zarade neke. Možemo i mi nešto da naučimo i da se zabavimo gledajući i čitajući njihove vlogove i blogove. Ne pratim baš toliko, ali sve najbolje i želim im svu sreću u nastavku karijere. Nađa Dvornicki napravila YouTube kanal pre godinu dana. Trenutno ima preko 600 pratilaca. Još uvek ne zarađuje od toga, cilju je da klip bude dobar i kvalitetan i da prenese pozitivnu energiju na pratioce. Uglavnom se fokusiram na to da sve bude nekako fokusirano na humor i nešto što je iz svakodnevnog života. Da prezentujem, recimo tipovi ljudi su mi najzanimljiviji za snimanje, jer tu imam veliki asortiman o čemu mogu da pričam i da ih predstavljam. Influencer je reč koja se poslednjih godina javila u engleskom, a onda prešla gotovo netaknuta u srpski jezik. Poznato nam je da su prisutni na društvenim mrežama, a ko su zapravo oni i šta rade? Influenceri su ljudi koji su u neku ruku uticajni u određenoj grupi ljudi, znači ljudi koji imaju velike broje pratilaca na društvenim mrežama ili na svojim ličnim blogovima. Na taj način ti ljudi koji prate sa njima ostvaruju neki vid konekcije, povezuju se sa njima i preko influencera se mnogo lakše reklamiramo. Baš iz tog razloga što će neko prekupiti proizvod koji mu je preporučio neko kome veruje, nego preko klasične reklame. U Srbiji ova pojava nije zastupljena kao u inostranstvu, gde se na 30 do 50.000 pratilaca zarađuje do 100 dolara po reklami, dok je u našoj državi na toliki broj pratilaca zarada oko 20 dolara.